Iz štampe je izašla druga dopuna rečniku pirotskog govora autora Dragoljuba Zlatkovića. U rečnik je uneo samo one reči koje, kako kaže, nisu u standardnoj upotrebi u književnom jeziku. Izuzete su poznate reči i njihova standardna značenja, imena, nadimci, patronimi, zonimi, a nema ni onih reči za koje nije dobio potvrdu njihovih značenja. Iza svakog primjera u rečenici Zlatković daje oznaku za selo iz kog je kazivač. Više od pola veka radi, prikuplja, zapisuje i objavljuje reči iz pirotskog govora. Njih oko 40.000. Kada sam završao rečnik, ja sam naravno gledao da sve reči unesem. Međutim, naknadna pamet kaže, čekaj bre, ovo si preskočio, zar se ne sećaš toga i toga kad ti to i to rekao. Pa ovo, pa ono. Pogotovo detinjstvo se probudi kada se čačkaju reči, probudi se detinjstvo, ja slušam one u koji sam rastao kao detest, prosto ih slušam, te reči beležim. Hteo sam u prethodnim dopuni koje je dva puta skoro deblja od ove koju sam sada donao, u nju sam unao pre svega leksiku pesama. Pesama i leksiku starenja. To je tamo pre svega bilo i još drugo. I mislio sam da sam ih tada gotovo sve iscrpio. Međutim, znao sam ipak da nisam sve iscrpio. Moja arhiva je ogromna. I dok građani nemaju previše vremena da se posvete ovom štivu, stručna javnost je veoma zainteresovana za Zlatkovićev rečnik pirotskog govora. Oni sada mogu da pronalaze tačno kako ide promjena, recimo, glasa T u raznim pozicijama kad se nađe u reči glasa S, kada se javlja Z, kako se stilizuje sa onom NJ ili LJNJ, zašto se LJ dodaje obično rečima koje znače više pejorativno, više znače pogrdno i tako dalje. A dalje šta je to, pošto je moj rečnik najobimniji, tako kažu oni koji su primili moje rukopise, kažu najobimniji rečnik lokalnog govora. Najobimniji, da to nije nigde urađeno. Što znači, mogu da prate naučnici i to kako se jezik održava. Mediji podstiču motivaciju za tradiciju, ocenjuje Zlatković, dodajući da je književni jezik veštački, a dijalekt nije stabilan. Posebno mu je interesantna jedna reč. Kada se želi da se kaže da je neka glupa, mnogo glupa, kaže butni trn. Kada prolazi stazom, u stanju je samo trn da skloni, da je ne ubode. Ništa više. Recimo, to je sjajno rečeno, ne samo ta reč, ima hiljade reči koje su superiorne po značenju, po nijansiranju nego književni. U pripremi je i treća dopuna rečniku pirotskog govora. Dragoljub Zlatković ističe da zbog izumiranja sela polako nestaju i sami meštani. Manje je običaja, manje govorništva, a sve manje i samih reči.